Nekako želim da se osvrnem na ovu godinu i da primetim da je ova 2017. godina nekako baš ispala u Pirotu pozorišna posle Joakima Vujića, evo sada tradicionalno osma revija malih formi. Ono što želim da vam kažem, želim da skrenem pažnju na to da je naša predstava Mali princ prošla zvaničnu selekciju Beogradskog festivala Dečijeg pozorišta Festić i Narodno pozorište Pirot 26. oktobra učestvuje na festivalu Festić. Naravno, pre toga ćemo 25. igrati u Lazarevcu, naše prijateljsko pozorište, prosto Beograd nije blizu, pa da napravimo eto, čisto neku mini turneju. Završena je premijera Lise u zemlji čuda, mi smatramo da je bila veoma uspešna, čekamo odluku selektora za ovogodišnji Mali Joakim, to će biti kraj meseca u svakom slučaju. Narodno pozorište radi punom parom i mislim da do kraja godine imamo još iznenađenja za sam grad Pirot.